Ero, hvala vam što govorite za Telegraf RS. Iako tema na prvi pogled ovako nije prijatna, ali šta da se radi, moramo da razgovaramo o tome. Posao je posao, ja vas potpuno razumem i hvala vam što ste došli, nenajavljeni naravno. Reći ću vam sve ono što znam kad je u pitanju moj unuk Nikola. Eto, pre 3-4 dana dogodilo se to što se dogodilo. Nikola je jedan visoki intelektualac, završio je DIF, ima 32 godine, znači jedan uspešan trener u teretanama beogradskim i tako dalje, i ima fantastičnu klijentelu. Kad kažem fantastičnu klijentelu, tu su i doktori, i advokati, i estrada, i glumci, i ljudi iz biznisa i tako dalje i tako dalje. I znam i siguran sam da on radi svoj posao od jutra do kasno u noć kad je u pitanju teretana. Jer je stvarno napravio jedan super rating i svi ga vole, svi ga poštuju, svi ga cene. Zato ima dosta posla. E sad, šta se ovo dogodilo, stvarno mi nije jasno. Čuo sam prvo, kad me nazvala moja prijateljica, ja kažem, i pita me, ja kažem, Ljiljo, ako imaš nešto da mi kažeš, reci mi, ja nemam pojma o čemu se radi. I ona mi je rekla da je uhapšen sa tim Kajinim menadžerom, da se radi o prostituciji. Ja kažem, to je nešto za mene novo, da čujem, jer dečko stvarno, kad je u pitanju njegov dosije, znači, što kaže naš narod, duplo belo, apsolutno nikakvog on prekršaja nema i nekog krivičnog dela što dotiče zakon. Što se tiče sad ove situacije, njegov mlađi Uroš je našao advokata koji će da ga brani i Uroš je juče bio kod njega gore gde je određen pritvor na 30 dana. Ja verujem u naše tužilaštvo i pravda će da izađe na delo samo dok tužilaštvo prikupi podatke. Koliko ja znam, koliko mi je Uroš rekao da su mu advokati rekli da ima još jedno, dve, tri devojke koje treba tužilaštvo da sasluša i onda naravno bit će pušten ili će mu se produžiti pritvor. Toliko ja znam o mom unuku, ali je veliki pritisak medijski na mene, čoveč. Na mene je veliki pritisak s obzirom da sam ja medijski čovek i da me svi mediji znaju i sa svima sam skroz okej i znam da svi mediji veruju u sve ovo što ja pričam i što sam pričao, vidjet ćemo kako je i šta je. A da li vi znate s kim se on družio, kako je provodio dane, prijatelje njegove bliske? Da li se nekad pominjala takva neka stvar? Verujte mi, rekao mi je pre jedno mesec i po dana, rekao mi je, deda, pozdravljate jedna tvoja koleginica koja trenira kod mene. Ja kažem, koja Nikola? Kaže, tvoja koleginica Kaja. U, rekao, otkud ti znaš Kaju? Kaja je sa mnom bila u jednom serijalu u Velikom bratu, a moja koleginica Užičanka. Ja kažem, u svakom slučaju, hvala, uzvraćam pozdrave Kaji i mnogo pozdravi. A on kaže, meni kaže, Kaja i njen menadžer su moji klijenti i dolaze kod mene u teretanu na treninge. Čak mi je, kaže, jedne prilike rekao njen menadžer, kaže, pozdravi tvoga dedu, čuo sam o njemu sve najbolje, kaže, ako mu treba neka dobra tezga, neka, ja mogu da mu napravim. Ja kažem, zahvali se, meni nikada nije trebao menadžer, mene ljudi znaju, moj telefon znaju svi ljudi u Evropi i u svetu. Tako, u svakom slučaju, zahvaljujem se na ponudi, ali nije potrebno. To je sve što sam ja znao
da, eto, preneo mi pozdrave od koleginice i naravno ponudu da bi on napravio neku dobru tezgu za mene. Meni to nije potrebno, pogotovo sada u ovim godinama. A da li ste vi nekada čuli da njega povezuju sa tim? Od prijatelja, od nekoga? Apsolutno. Ja sam samo znao jednu devojku sa kojom se zabavljao, ali to je pre jedno 4-5 godina. Apsolutno ja ne znam. Onda se, izvinjam se, bavila prostitucijom? Ne. Devojka je bila intelektualka, radi u nekoj firmi, ne znam gde, ne prostitutka, kakvi to. Ne, pitala sam vas, da li ste možda čuli da je neko nekada njega povezao sa tim, neko nešto spomenuo sa prostitucijom? Nikada. Apsolutno nikada. Veruj mi. Nikada. Ovo je šokiralo celu familiju Anđelić i šokiralo je isto mene i moju familiju. Sad, za Nikolu nije me toliko briga, kao što sam rekao, tužilaštvo će da kaže pravu istinu. Briga me, velika briga za njegovu majku, moju ćerku Milenu. Žena je pre 20 dana operisana, izvadila žuč, 3 otvorene rane na stomaku. Žena i dan i noć plače, hoće da se ubije. Ja kažem, alo bre, Milena, ostavi se toga, sve će to da bude u redu, sve će da dođe na videlo šta je istina, šta nije istina, nemoj ženo da uništiš svoj život. Naterao sam je, evo, juče je došla kod mene na imanje, prostor, priroda, kuća, bašta, cveće, daj malo izađi iz stana, dođe sebi i mislim da sam to dobro učinio zbog njenog zdravlja. Ja se sad samo sekiram za zdravlje svoje ćerke, Milene, za Nikolu apsolutno ne brinem. Ne smem da se zakunem pred Bogom i narodom, ali je to divan momak, za primjer momak, znači nikakva prošlost prljava koja bi dotakla zakon. Ukoliko, sada je u pritvoru 30 dana, ukoliko ne izađe i ako bude postojala šansa da izađe uz kauciju, da li ćete vi ponuditi novac da platite to? Šta, kauciju? Da. Ne bi dao ni jedan jedini dinar. Ni jedan jedini dinar. Ni za jednog unuka, ni za sina, ni za ćerku, ni za prijatelja. Ako si nešto uradio, snosi posljedice. Ja da platim kauciju, šta? Ne pada mi na pamet. Idem da pevam tezgu, zaradim tezgu i da platim kauciju da izvadim unuka i nazad. To ne bi uradio mene. Možda vi lično ne poznajete kakav sam ja čovjek. Ja nisam od tih ljudi. Ko je šta uradio, neka za to odgovara. Ja odgovaram samo za sebe, ceo život. Znate li, za 55 godina, samo da kažem ovde, koliko je prošlo naroda kojeg sam ja zabavio. Znate li da sam ja tada u to vreme, početkom 70-ih i 80-ih, muzicirao tu kao muzičar? Evo vidite tu, ispod ove slike, tu je bio mikrofon, tu je bilo zvučenje, ovo je bilo sve puno. Ja nikada nisam imao svoj muzički sto. Uvijek su sedeli neko od gostiju mojih prijatelja. Ja sam uvek bio taj koji sam bio zaštitnik kad je u pitanju lepša polovina. Kad kažem zaštitnik, dođe devojka sa nekim svojim momkom ili prijateljem i tako dalje. On popije žestoko, da ne kažem, neke brendove da ne spominjem, od pića. Narokaju se, napiju se i počnu da maltretiraju devojke. Ili je udari šamar, pi. Kad ja mogu da pijem, možeš i ti. Ja samo vodim računa, devojke neke su počnu da plaču i tako dalje i tako dalje. Ja sam koristio priliku da sam više puta spasao te devojke od tog, da kažem, nasilja. Od tog nasilja kažem, ne brini ništa. Izvedem je kroz ekonomski deo i kažem, briši, spasi svoj život. Verujte mi. Evo, kunem se u ovaj krst da sam to radio u životu. I mnogo, uvek sam bio u zaštiti tih devojaka koje su nemoćne. Šta ćeš ti kad čovjek popije mrtav pijan, udara joj šamare i ona plače za stolom.
a ja treba da pevam, da zabavljam goste ostale za stolom. Pa znate šta je tada u mojoj glavi? Košmar. Košmar u mojoj glavi. Tako da, ako Boga ima, a ima Boga, Bog će me nadariti što sam to uradio u karijeri više puta. Malo pre ste pričali o unuku i rekli ste sve najbolje o njemu, ali ste i napomenuli da ne možete da se zakunete da on nije 100% kriv. Ako se ispostavi da je kriv, da li ćete ostati u kontaktu sa njim ili nećete želiti nikakav kontakt? Da vam kažem, što naš narod kaže, svoje se meso ne jede. Ako bude kriv, nosit će mrlju do kraja života. I ja mu to nikada neću oprostiti kao deda. A sigurno nećemo oprostiti ni njegova baba, moja školska drugarica Joka. A naravno i majka Milena. Znači, ako to bude uradio, a to će se dokazati, jeste ili nije, ja mu to nikada oprostiti neću, ali neću prekinuti svoje meso je svoje meso. I da se razumem. Da li vam se javljaju neke kolege, da li vam pružaju podršku ili se neki prave ludi? Jedino od kolega koje se javio, to je se javila Zorica Marković, koja zna Nikolu lično i koja tvrdi ovo što ja kažem i kaže sve će to Eki da prođe, nemoj da se sekiraš, on je divan momak i tako dalje i tako dalje. I zvala je me Vera Matović od kolega, samo njih dve, niko drugi. Ja, meni ne treba nikakva podrška bez obzira. U svakom slučaju hvala i Zorici Marković, hvala i Veri Matović, to, ali ja za ovaj slučaj, kakav je to blam sada ovih 3, 4, 5 dana, kakav je to blam, ne treba mi nikakva pomoć. Advokati neka rade svoj posao, tužilaštvo neka rade svoj posao i naravno vi kao mediji ćete to saznati, napisati i objaviti. I to je to. Da li postoji mogućnost da se vi čujete sa unukom u periodu od ovih 30 dana? Ili to nije moguće? Po zakonu i može da bude kontakt za 30 dana pritvora, tri posete. Jednu je posetu već iskoristio njegov mlađi brat Uroš. Uroš, znači ima, ako ostane 30 dana, još dve posete. Ja neću da ide ni na jednu. Neka ide Uroš sa advokatima i neka se proces nastavlja. Ja, što bi ja išao u posetu? Šta je, da kažem, je li Nikola, jesi uradio to ili nisi? To ti Nikola sa svojim advokatima reguliši i naravno sa pravosuđem, sa tužilaštvom. To je tvoj problem. Ja da idem u posetu, ne. Sigurno ne. Dugo godina ste na estradi i sigurno ste čuli za priče koje postoje. Da li ste vi možda, da li znate ili ste čuli da se neka poznata ličnost pevačica bavi prostitucijom? Bilo je svega. Bilo je svega. Što kaže naš narod, što god šuška, živo je. Bilo je svega. Ali se ja nikada nisam petljao u te prljave poslove. Neka one devojke, ako smatraju da treba to da rade, neka rade, bravo, svaka čast. Ja sam gledao sebe i svoj posao, svoju familiju, svoj biznis. Evo me, hvala Bogu, danas živi i zdrav. Svi me cene, svi me poštuju, svi žele da popiju piće sa mnom, svi žele da se slikaju sa mnom. Ja sam po tom pitanju srećan čovjek. I naravno, kao što sam rekao, dobio sam za životno delo nagradu. To mi je ovako jedan pečat za 55 godina mog rada na estradi.